Prošle godine na krovu magacina javnog preduzeća Komunalac postavljena je solarna elektrana snage 30 kW, koja će ovom preduzeću doneti značajne uštede. Direktor Boban Tolić kaže da je investicija izuzetno vredna, a finansira se iz budžeta grada u okviru godišnjeg plana i programa ovog javnog preduzeća. Prema njegovim rečima, štednja je primetna i zbog solarne elektrane, ali i zbog mere štednje koji su uveli u poslednja dva meseca i na taj način imali uštedu od oko 50%. Ona je počela sa radom još onda nekad u aprilu, maju, kad smo u aprilu, s tim što nije bila povezana u elektroenergetsku mrežu, čekali smo sve one papire, ona je proizvodila struju za nas koliko je trebalo, ali taj višak koji smo u tim letnjim mesecima imali nije išao u elektroenergetski sistem, jednostavno se nije trošio. Kada smo najzad završili svu tu proceduru negde pre nove godine i uključili našu solarnu elektranu u sistem, došlo je ono hladno vreme, tako da nismo proizvodili taj višak, mi i dalje proizvodimo za, verovatno samo naše, neverovatno, nego samo za naše potrebe i jednim delom vučemo nedostatak iz elektroenergetskog sistema, ali svakako imamo uštedu. Tolić kaže da će ušteda biti u letnjim mesecima veća zbog viška proizvodne energije. Pravi efekat ćemo videti u onim toplim danima kada ćemo mi davati višak energije, a u ovim hladnim danima povlačiti. Proračun je, kada smo to radili, trebalo da bude da mi otprilike na nivou godine nemamo neku potrošnju u odnosu na elektroenergetski sistem, dakle da ne povučemo nešto mnogo više preko ovoga što proizvodimo, otprilike da smo na nekoj nuli, neka je to malo i netačno, neka ima nekih 1000 kW. Verujem da će tako biti, vidjet ćemo kad nam dođe ono sunce pravo i kad počnemo mi da proizvodimo našu električnu energiju. Vrednost investicije je oko 30.000 evra.